I pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu Junker Dog Stories podcasta, epizoda broj 5 u ovom takozvanom drugom serijalu od kada smo zajedno krenuli da radimo ove emisije, ja i moj stručni sagovornik Danilo Dača Petrović, koji je sa druge strane Zuma. Pozdrav Janko, pozdrav našim slušalcima. Pozdrav i tebi, pozdrav svim našim slušalcima. Eto, spremni smo za novu epizodu, a pre nego što krenemo sa tim, da kažemo nešto malo i ovoj prethodnoj, koja je bila dosta slušana. Da, bila je odlična epizoda. Da, hvala svima, bilo je baš dosta ovoga puta. Izuzetno smo iznenađeni sa tolikim interesovanjem. Bilo je dosta i komentara, hvala na tome. Komentari su uglavnom bili po raznoraznim Facebook grupama gdje smo to kačili. Čini se da vam se dopalo. Jedino što bili su dosta produktivni, ali jedino što su bili onako malo više usmereni ka domaćoj sceni, primili smo to k znanju, tako da će neka od sljedećih epizoda biti posvećena čuvenoj domaćoj rock'n'roll sceni. Pa da, svako je to interpretirao na svoj način, mislim. Da, ali u redu, mislim. Ali u redu, da, dobro. Vidimo šta ljudi ciljaju i red je da i mi nešto o tome kažemo, jer stvarno ova prethodna epizoda je bila uglavnom uperena ka muzici na globalu. Ali neke od tih stvari su mogle da se prenesu na domaću, neke baš i ne, ali, ko što rekoh, pričat ćemo i o tome. Šta smo za danas spremili? Šta je ovdje novo? Za danas smo spremili još jednu interesantnu temu. Pričat ćemo o tome kako su muzički streaming servisi uticali, znači, na globalnu muzičku scenu. Na muzički svet uopšte. Da li su ga uništili, spasili i u kom pravcu ga vode? Eto. Da. Je, tako da kažemo, radni naziv epizode. Dakle, što se same ove teme tiče, nju smo već nekoliko navrata pominjali u prethodnim epizodama i obećavali da ćemo se posvetiti, a je, mislim da je došao pravi trenutak za to. Već dugi niz godina koristimo i te streaming servise i slušamo priče o njima i čitamo i svašta ne, i dosta se znanja nakupilo i iskustva. Tako da eto, a na kraju krajeva i u Srbiji su svi postali konačno dostupni sa dolaskom Spotify-a, tako da imamo o čemu da pričamo, ali pre toga da se vratimo... Da bi uopšte pričali o streaming servisima, moramo da pričamo i o pirateriji u muzičkoj industriji, da se vratimo malo u istoriju što se toga tiče, Jer piraterija je na neki način i dovela do toga, a vidjet ćemo jeste, kako. Da, to ćemo objasniti kasnije, ali da se podsjetimo da smo 80-ih imali prazne kasete koje su služile, znači, za popunjavanje, fizičko popunjavanje i distribuciju muzike. Presnimavanje, to je bio jedan presnimavanje, da. Bilo je jedan kupi kasetu, drugi uzimaju i presnimavaju. Bila je ona i kao što je u realnom vremenu presnimavao, a imali smo i one brze snimače koji su bili baš napravljeni zbog toga da se presnimavaju kasete. Onda smo u 90-ih imali CD-ove koji su u to vreme bili predstavljeni kao revolucija u prenosu zvuka. Opet i onda je smo bilo ubrzo dosta videli piraterije. Kako da. Nisu ni za što. Bili su skupi, znači u Americi ne znam koliko, $20 je bio prosječan originalni CD, to je bilo stvarno skupo za veliku većinu tinejdžera. Ali pazi, te kasete i CD-ovi, to je bila ta fizička piraterija, znači da. To si morao da, neko je morao da kupi ipak da. Original yes. I da krene da presnimava. E sad... I bio si ograničen sa kapacitetom. Da. E sad, koliko bi, na primjer, jedan čovjek običan, da kažemo, mogao toga da presnimi? Pa, ne mnogo, ono. Pa ne mnogo, ali da, bilo je ljudi koji su se, mislim, time bavili. Osim ako nisi teo praviš biznis, koliko od nas. Da, intenzivno su se bavili time, ali opet, znaš, ti moraš da kupiš te CD-ove, moraš da ih čuvaš od oštećenja, to je bitno, isto kasete, isto su morale da se čuvaju od oštećenja, one sve imaju neki rok upotrebe. Tako da polako dolazimo do 2000-ih godina, početkom 2000-te, ja mislim 99. godine, se pojavio prvi taj peer-to-peer software za prenos muzike u digitalnom svetu,
koji se zvao Napster, da, koji je bio jedan velika, mislim, ovako, big deal ono, u muzičkoj industriji. Znači, klinci su ono poludeli, bukvalno su celu noć sedeli, skidali muziku. Pa pazi, dva programera sednu, da, naprave program, tako, 99. Da, tamo, ono, i svi počnu da, da, kopaju muziku po internetu, a pre toga, znači, revolucija bukvalno sa tih, da, da, fizičkih jedan, prelazimo, da, na digitalno. Da. Jel imao si taj file system koji si mogu da šeruješ, znači, svi su šerovali svoju muziku, otvarao si tuđe direktorijume i prekopirao na svoj hard disk. Da. Opet si bio ograničen, ali si bio ograničen tvojim hard diskom, znači, internim u kompjuteru ili, da, eksternim. Ali ako se to uporedi, da, sa kasetama i CD-ovima, to opet je neuporedivo, to neuporedivo većih kapaciteta, mislim. Da. I vidjet ćemo mnogo više štete na nanelu industriji. Tako je, da, mnoge od tada, velike... Da, od tada ona kriva koja, yes, kazuje o godišnjoj zaradi i tako tim stvarima, vrtoglavo pada, znači od 1999. Da. To je bio pik, ono, zarade u muzičkoj industriji. Da. Veliku štetu su napravili velikim zvezdama. Znamo i svi, ja mislim da si Lars Ulrich, bubnjar Metallica, dosta aktivno borio protiv tog Napstera. Jeste, imali to je čuveni... Tu neke kampanje protiv Napstera, pa imali neke spotove snimao i tako. Da, uticao je dosta na njihovu zaradu, međutim, opet je dao ljudima mogućnost da dođu jednostavno do neke željene muzike, da ne bi kupovali albume, sad ne znam, raznih izvođača, ti jednostavno čuješ neku pesmu, ako ti se sviđa, ti odeš i kupiš album. Ili ne moraš uopšte ni da kupiš, ali opet imao si pristup. Ali da su, imao si, ali to jednostavno, da, nije bilo tako. Znači, jednostavno muzička industrija je pukla. Da, Napster je uništio muzičku industriju. Znači, niko više nije dao pet para, što ti kažeš, aj, čuću jednu pesmu sa Napstera koju ću da skinem noćas, pošto ti otprilike treba cijela noć da skineš dve pesme, da, sa tadašnjim, da, brzinama interneta i kompjutera, i ćeš da odeš posle da kupiš. Ne. Imaš sledeće veče za sledeće nove pesme. To je da, ta, da, velika razlika između digitalne piraterije i one piraterije manuelne, znači CD-ova i kaseta, koja nije, jeste, mnogo štete nanela industriji. Da, da, gomilanje muzike, gde ti ne možeš više ono, da posvetiš dovoljno pažnje nekom bendu, nego jednostavno kopaš, tražiš dalje. Ima i svojih pozitivnih i negativnih stvari. Svi smo to, mislim, imali smo MP3-eve puno, po 100 gigabajta. Ma svi smo to radili, ja sam presnimavao, da, kasete, ja sam sa radija snimao, klikneš na dva dugmeta rekord i, da, play, ona ti snima, mislim. Jest. Ali, kad se to masovi, znaš, to, ti za kuću kad snimiš jednu kaseticu nije ništa, kad se to masovi, da, u smislu to što si sad rekao, pa odeš, ne znam, na Buvljak i nađeš, da, diskografije određenih bendova, to onda nije dobro. To jednostavno nije, da, dobro. To je novo, mislim, štete nanosi tim velikim muzičarima, ali to, mi nismo tako u tom periodu razmišljali o tome. A naravno, niko nije tako razmišljao. Da, niko, i ljudi, nije tako razmišljao, da. Generalno ljudi su takvi, mislim. Ako je nešto free, džabe, da, što da ne. Ali eto, rekli smo, znači, digitalna ta piraterija učinila je svoje. E sad, da, to je bilo, znači, 2000. 2001. već Napster je bio zatvoren, on je izgubio te legalne borbe i šta ja znam, parnice, i morali su da ga zatvore, ali tako? Tako je, da. Ali i pored toga... Pored toga pojavili su se mnogi drugi ti softveri za skidanje muzike, takođe počeli su torrenti da se javljaju. To je već bio drugi korak. To je već bio, da. Torrenti, da. Da. I kad pričamo o tim stvarima, o pirateriji, da napomenemo, nije ovde samo reč o muzici, tu su i filmovi, znamo i sami, i igrice i šta god, da, programi, ali dobro, mi ovo je muzički podcast, tako da ćemo i da se okrenemo samo tome. Dakle, šta si rekao, torrenti, to je već ta 2000-ta, ali uporedo sa torrentima se pojavljuju i neke druge platforme. Dakle, nakon pada Napstera, pojavili su se neki ljudi koji su imali ideje kako da naprave određene programe, preko kojih su uspjeli da iskoriste tu situaciju, u stvari da je preokrenu. Da, pojavili su se prvi muzički streaming servisi,
Jedan od njih najveći bio je Spotify, švedski muzički streaming servis. Pa i koji danas je najveći. Da, kompanija je nastala 2006. godine, ja mislim 2008. godine je izašla prva beta verzija. Znači, u pitanju su ovaj digitalni cloud streaming servisi za muziku. Oni su jednostavno hteli tu muziku koju već imaju, znači u digitalnom formatu, jednostavno da je legalizuju, da ne bude više u tim piratskim vodama, da jednostavno ljudi plaćaju za svoj za content, za muziku koju žele da slušaju. Pa da, jer piraterija je pokazala još nešto, osim što je loša. Pokazala je da ljudi žele na taj način da slušaju muziku. Način konzumiranja muzike u digitalnom formatu, preko ono MP3 formatu, je bila privlačna ljudima i onda su oni baš sam upravo to iskoristili. Pa naravno, da, i kad su došli novi smart telefoni, smart televizori, opet da, si mogu da slušaš muziku na njima. Da, da se vratimo se malo unazad, da. Nismo pomenuli download, jer pre streaming servisa, recimo iTunes, ne znam, još neke platforme, su ponudile digitalni download, odnosno skidanje pesama za pare. To skidanje pesama koštalo je isto kao i CD, otprilike 10 dolara po albumu. Da, što je meni bilo nerazumno. Ali jedno vreme to bilo dobro, da. Mogu si da kupiš album i da ga imaš kao kolekciju, što bi ga kupio za iste pare i držao na iPhone-u, mislim. Ali opet... Ili na računaru. Da, da, ili na računaru. Ali opet nije ni to loš neki korak. Nije loš korak bio, ali to je u stvari... Opet, ko što sam rekao, piraterija pokazala da ljudi tako žele da slušaju muziku. Plus, kako je tehnologija uznapredovala još mnogo, mnogo pre smartfona, polako sa smartfonovima, to je nešto, to je druga dimenzija. Da. Ljudi su počeli da koriste MP3 playere, što naravno vodi poreklo od Walkmana i Discmana, ali tako? Pa da, teo sam se baš na to da se nadovežem, jer ono, ipak imaš na jednom uređaju sve, znaš. Nisi zavisan sad da imaš kasete, pa uzmeš Walkman ili Discman, to su glomazni uređaji. Da. Ljudi su želeli da slušaju na svojim mobilnim telefonima ili gde već muziku i čak i da plate za tu muziku. Da plate, ali govorimo o downloadu ili streamingu? Downloadu o streamingu, tiče... o streamingu govorim. Da, pa streamovanje je u vrlo kratkom roku razrušilo i downloadovanje muzike. Da. Druga stvar, niko neće ni da gomila više muziku na svojim telefonima, računarima. Da, to je sad već prelazak u sledeću deceniju i pojavu, što si rekao, smartfona i gomilanja i svega toga. Da, tako da sve to što smo naveli polako, da kažem, gasi tu pirateriju. Znači, ljudi se okreću tim streaming servisima, mislim... Velika većina, to možemo videti po raznim ovim statistikama, izveštajima, koliko korisnika imaju Spotify, iTunes, Google Music, Amazon i drugi. Tako da, mislim da je to odličan korak dalje. Mislim da je to vrlo, vrlo dobro i za muzičare, i za muzičku industriju. Jednostavno, da sve bude na tom nekom cloudu, da ljudi mogu da imaju pristup vrlo jednostavno, kao i za ove filmove, kao i za igrice, kao i za druge platforme, tako i za muziku. Pa nekako... Jednostavan pristup. Slažem se, ali moram da kažemo i da je tehnologija utiče mnogo na to. Znači, da, da. Ako ti imaš, već muzika se digitalizuje, ali tako? Da. I možeš da je slušaš na MP3 playeru. I onda odjednom više ni to. Ajde sad na mobilnim telefonima, oni postaju sve brži i brži, cloud tehnologija i tako dalje. Moramo zahvaliti i tom. Dakle, samo da završimo ovaj segment. Dakle, to je neki ono istorijski razvoj kako je došlo u stvari do streaming servisa i definitivno se slažemo da je da su streaming servisi nastali zbog piraterije. Da. To je, piraterija je razlog nastanka streaming servisa u smislu da se, eto, neko dosetio kako da iz te situacije na kraju krajeva profitira, mada to je već jedna druga tema, koliko ko tu može da profitira, ali eto, konačno se napravila ta neka
da kažemo, neki presek i taj pad koji se beleži od 2000. godine u muzičkim zaradama u svetu je ponovo počeo da ide na gore, što je dobro. I to je zahvaljujući streaming servisima. Da. Drugo je pitanje koliko i šta. E, sada, ovo što si ti rekao da krenemo na, tu, na taj drugi segment, a to je kako ti streaming servisi utiču na slušalce, na konzumente, a kako na izvođače, male, velike. Pa zavisi eto na izvođače, zavisi ako su mali izvođači u pitanju, oni tu imaju šansu, znači njima je distribucija tu zagarantovana, znači ne mora da prolaze kroz tradicionalne forme potpisivanja ugovora sa izdavačkim kućama i distribucije od strane izdavačke kuće. Tako da, ali opet s druge strane, vrlo je teško taj njihov sadržaj da dođe do slušalca ako su mali i nepoznati bendovi. Znači oni moraju na neke druge načine da se reklamiraju, da se populišu kako bi mogli da dođu u fokus na tim streaming servisima. Pre svega ono, organizovanje svirki, festivala, koncerta gde će ljudi da ih prepoznaju da bi ih posle pratili na tim streaming servisima kako bi oni eventualno dobili neku zaradu. Što se velikih bendova tiče, njima isto to odgovara. Da, da, slažem se, nego samo da dodam nešto. Što se tiče malih izvođača, sve to tačno, ali oni su time dobili jednu neverovatno veliku šansu, a to je da budu uopšte viđeni i primećeni. Tako je. Ti si mali bend koji ono počinje i nema ni za sebe ni novac, ni izdavačku kuću, ni ništa, ni čak ni studijsku verziju pesama, studijsku verziju albuma ili šta već, ali na streaming servisu tebe mogu da čuju ljudi iz sa drugog kraja sveta. Recimo, da. Kao recimo, nekada na MySpace-u, pa sve do danas do Spotify i ovih drugih. To je plus za male bende, da. Izvođače, šta god. A što se velikih tiče, pa tu stvari... To je malo drugačije, da. Diskutabilno je, da. Dosta. Ima jedna struja koja se ono, potpuno to podržava, ali mnogi se i ne slažu, mislim. Da, a to smo i pominjali u prethodnoj epizodi. Da, da. Uglavnom, taj način distribucije podržavaju oni koji muziku prave za manje pare, odnosno one koje muzika manje košta da se napravi, ili tako? A to su da. Elektrodance muzičari, ne znam, reperi, tehnom, oni, DJ-evi, šta već. Dok tradicionalni muzičari koji funkcionišu po sistemu bendova, za njih je to mnogo skuplje i njima se to ne sviđa. Da. Mada nismo rekli još i to da su ti streaming servisi napravili dogovore sa izdavačkim kućama, da to sve ide tako, kažemo, legalno i zbog toga je i, zbog toga se vjerojatno i svidelo ljudima, ali na kraju krajeva, te zarade su malo diskutabilne, ali ajde, ne moramo to sad. Što se tiče korisnika, šta bi se tu moglo reći? Pa korisnici ima raznovrsnih. Znači, ima ljudi koji su od početka bili spremni da plate, koji razumeju, mislim, vrednost muzike. Opet, s druge strane, ima ljudi koji su jednostavno... gledaju i dalje da koriste muzičke resurse besplatno, tako da ima dosta ljudi koji se nisu, ovaj, da kažem, subscribe-ovali na te muzičke servise. Nisu se prebacili na taj da, način. Da, ali na neki način su uspeli da izbegnu reklame koje se postavljaju tamo, da. Nebitno. Ako bi oni bili obavezni, opet bi bilo problema da bi se ljudi vratili na pirateriju. To nije dobra stvar isto, tako da oni rade po nekom freemium principu. Znači imaš free account gde te ono, smaraju reklamama, a opet s druge strane imaš premium koji uopšte nije skup, mislim, kad pogledaš. Sad nećemo da ih reklamiramo, ali mnogo jeftinije... Da. Nego da si kupio originalni CD, ovo imaš mesečnu preplatu jeftiniju nego CD. Što se korisnicima pre svega najviše sviđa. Jel' tako? Da. Korisnik da. Ne brine o tome da li će neki tamo bend da dobije dovoljno para, jel' tako? Tako je. Apsolutno ga ne zanima, prosečnog korisnika ne zanima da. Ta stavka, ko će da zaradi, da će da uzme izdavačka kuća ili sam servis i koliki deo će otići
izvođaču, korisnik gleda svoj džep i svoju, da kažemo, potrebu, ali tako? Svoju potrebu. Za, ajde, 10, ne znam, nija čega, mesečno ti imaš, doslovno ti je 60-100 miliona pesama, je li tako? Tako, da. Dok, na primjer, kada bi kupovao sve te CD-ove, to bi naravno mnogo više koštalo, ili kasete, ili šta god, vinile. Pošto, dobro, da. Ljudi danas kupuju vinile, ali to je onako kolekcionarstvo. Tako da sa te strane korisnici su to oberučke prihvatili. Da, da. I što je najzanimljivije, bez obzira što si dalje piraterija, ono, postoji, koristi i prisutno je, kad pogledaš brojke, te brojke su stvarno impresivne. Taj Spotify koji smo pominjali, ja pominjamo ga zato što je najveći. Da, odmah da kažemo, znate, verovatno, i poštovani slušalci i vi to, to je najveći, najpopularniji streaming servis, zato uvek uzimamo njega za primjer, ali uzmite koji hoćete. I tako, dakle, što se tiče primjer njih, preko 200 miliona mesečnih ovih korisnika, malo više od pola je ovih koji plaćaju, ostatak ovih koji koriste freemium, tako da ljudi su to prihvatili. Pa jeste, rekli smo, znači, ljudi ne žele da gomilaju muziku na svojim kompjuterima, ne žele da kupuju fizički i žele jednostavno ono, variety of music za, za male pare. I brže, lakše. Da. I dostupno je na svim uređajima. Dostupno je, da, to da. Što si pominjao. Znači imaš mobilni, na dva klika imaš pesmu, imaš komp, televizor, Sony, šta sve, ne. Dok ovo, jednostavno, sa tim nekim fizičkim izdanjima, ona se bre kvare. Pa koliko CD-ova samo imaš i ti i ja, i ono, da, koji su pokvareni, koji više neće ni da rade, pa nemaš ni CD čitače više, ovi kompjuteri, laptopovi se ne proizvode s tim. Tako je, da. Stari muzički stubovi su pokvareni, uglavnom. Pa da, tehnologija je uradila svoje tu. Tehnologija, jednostavno, da. Napretkom tehnologije morala je nešto se menja. S tim što postoje jedna velika razlika u svemu tome, je li tako? O, da. Dok si kupovao CD-ove i ploče i te fizičke stvari, pa čak i download, ti si to posjedovao, a stream ne posjeduješ, nego jednostavno iznajmljuješ, tako reći. Da. On nije u tvom posjedništvu, već, kao što kažeš, na tom oblaku, i ako neko bude nekad isključio internet, toga više neće biti, mada to se neće desiti, jer je, internet je postao život na internetu, tu se tako radi, je. Zarađuje, prodaje, šta sve ne. Mislim da to je ono, nije toliko bitna stvar, ako se isključi internet, ima milion bitnih stvari, mislim, ljudima i nauzi. Životne stvari su u pitanju, da. Ne. Uživanje muzika u muzici, da. Recimo. Jeste, da. A tu se postavlja jedno pitanje. Koliko je danas zapravo vredi muzika? Mislim, znamo da postoji ponuda i potražnja. Današnja ponuda za muzikom je ogromna. A potražnja, ne znam, muzika spada u taj sektor entertainment. Ti sad zabave. Znači, zabave, da. Klinci danas imaju sve dostupno. Igrice, Netflix. Filmovi, serije. Društvene mreže, TikTok, nebitno... Da. Znači, muzika nekako pada u drugi plan, znaš, a raste ta distribucija, raste, tako da padaju cene, znaš, i zato ti za 10 dolara ono, imaš premium account, upravo zbog takvih stvari, znaš. Zato što generalno muzika pada u drugi plan. Mi kad smo bili klinci, kupiš album, dođeš kući, ceo dan ga slušaš, ceo dan okrećeš jedan album. Ma jeste, da, ali... Ti si to kupio i ti to poštuješ i ti to, razumeš, želiš da oslušaš. Ko danas odsluša ceo album, mislim, od ovih klinaca? Tome još jedan pa problem. Pa ne znam, ali možeš ti da poštuješ i danas muziku preko servisa, na primjer preko ovih playlisti. Uzmeš, slušaš jednu playlistu i tu, ono, on ti pokaže, ne znam, 5 novih bendova koje nikad nisi čuo, recimo. Ti automatski imaš želju da čuješ ostatak muzike tih novih bendova. To je neka pozitivna strana, eto. Kažem, a što pa, se tiče tog, što si ti rekao, koliko se ceni muzika, to je jedno i pitanje šta očekivati u budućnosti. Evo, na kraju smo ove decenije i pored toga što bi se, recimo, Amerikanci ne bi se složili s tim, pošto po njima je, ono, kad pređe druga brojka, to je druga decenija, ali mi smo u školi učili da ova zadnja godina pripada
deceniji pre, ali tako ova, nulta. Tako je. Da. Tako da na kraju smo ove decenije, idemo u novu, borimo se s pandemijom i šta sve ne. Kakva je, da kažemo, budućnost muzike po tebi? Eto, to je samo odzivanje na to pitanje. Pa, eto, ova godina je, vidiš, bila vrlo turbulentna i pokazala je da se ti muzički streaming servisi da su se dosta koristili, kao i ovi ostali servisi. Da, sve, također, ljudi su sedeli kući, ljudi su, da, sedeli kući. I bila zabava. Imali su više tog slobodnog vremena, tako da su oni tu dosta profitirali, ti veliki streaming servisi. S druge strane, nemamo koncerte, nemamo svirke, nemamo festivale, meni se to uopšte ne sviđa, naravno. Dobro, ali kad se to vrati. Da, ali kad se to vrati, šta ja znam, meni je to nekako najbolji način da upoznaš neku muziku, neki bend, jeste da ih čuješ uživo. Sve ovo, mislim, ok, ali ti moraš da imaš neki fizički, mislim, da čuješ, da vidiš taj bend, znaš. Ma, ko želi, to će da uradi, naravno. Da. Ali koncerti su preskupi, merch je preskup. Zašto? Tako je, da. Zbog streamovanja, kažu mnogi. Pa zbog streamovanja, da, da. Jeste, to su one... tu, mora tu zaradu negde, mora da povrate. Da. Znaš ako ja mislim šta će se desiti? Ne znam da li će se naći neki novi način konzumiranja muzike, tipa kao ono, prelazak sa vinila na kasete, CD-eva i to. To ne mogu da kažem, nisam toliko vidovit. Ali mislim da će se u buduće gledati da se izbaci izdavačke kuće iz lanca, lanca koji ide od izvođača do streaming servisa, jer najveći deo zarade danas sa tih streaming servisa uzimaju upravo izdavačke kuće. Čak toliki deo da su izvođači nezadovoljni i da dobijaju bukvalno mrvice, a da same streaming platforme i te kompanije posluju u minusu iz godine u godinu. Naprimjer, taj čuveni, gigantski, veliki Spotify ti posluje svake godine gotovo u minusu. To sam pročitao, znam. Kad se pa sve računa. Mislim da će izbaciti izdavačke kuće, jer uglavnom i danas i postoje i takvi, da kažemo, dilovi, gde izvođači direktno sarađuju sa ovima koji muziku distribuiraju i onda je samim tim procenat koji će oni dobiti veći i nekako će možda svi biti zadovoljni, jer izdavačke kuće, znaš šta, ukoliko se ne uzme pamet i ne počnu da svoju snagu usmeravaju ka svim muzičkim pravcima i podjednako i da sve svoje pulene guraju, izgubit će se jednostavno. Ne mogu malo rade na promociji izdavačke kuće. Vrlo, vrlo rade, malo. Ne rade ništa na marketingu. Ništa. Ima je to posao, mislim, ako je distribucija preuzeta od strane streaming servisa, oni bi najviše trebali da rade na promociji, na marketingu, da. Google, ono, marketing. U suštini oni su samo videli mogućnost da se bez ikakvog rada bogate. Da, bukvalno. I tako. To bih ustoji voleo da vidim da je gubitak tih izdavačkih kuće. To, pre svega ovih velikih, one su problem, nisu problem, one male, samostalne, ono, independent i to. Tako je. To je a što se tiče trendova, malo pre si pominjao trendove. Evo da kažem neke zanimljivosti što se tiče trendova u ovoj čuvenoj 2020. godini. Dakle, streamovanje je poraslo, kako muzike, tako i filmova i igrica i svega toga, da, ali poraslo i piraterija, kažu. Jer ljudi su duže i više kući i ono, znaš, više vremena i mogućnosti za to. A daj, nismo rekli u kom trenutku se piraterija vraća u igru, a dok koristiš, na primjer, streaming servis. Pitanje je licenci i georestrikcija. Pa da, postoje te licence jednostavno gde ti ne možeš da distribuiraš svoju muziku na streaming servisima i onda ti otvoriš neki band na nekom streaming servisu. Nema svi albumi jednostavno i ti se dalje vraćaš piraterije. Da, i to me mnogo nervira, znači, mene to živcira. Jer imaš neki bend, ono ima pre 10 albuma, sada bi se slušao taj jedan album koji je izdat za neku tamo izdavačku kuću koja više ne postoji, koja drži te trake, koje nikad nisu digitalizovane, i onda oni ljudi to nemaju, i onda ti ideš, tražiš to negde. Dobro, imaš YouTube Music. No, oni imaju, dobro, i to je streaming servis, naravno imaš. Da. Ma oni se generalno ne razlikuju mnogo. YouTube se razlikuje po tome što su tu sami korisnici kačili muziku,
pre ove revolucije koja se desila kada su uveli reklame i uveli ono da te algoritme koji prate. I sad, na primjer, ako ja ili ti slušati sigurno znaju. Sad da u ovoj emisiji stavimo parčence neke muzike, ono 5 sekundi, 10, oni bi to su zaradu u kojoj inače nema, pošto nema 1000 subscribera, da ona bi išla njima. Jasno je o čemu sam... Da, royalties. Da, royalties. Što znači, da, to što se tiče trendova. Pa i ti muzički streaming servisi isto plaćaju royalties i oni kad plate sve to, oni su u minusu, ono što si rekao, mislim. Pa jesu u nekom minusu, ali opet kad pogledaš te kompanije, sad zavisi od kompanije. Na primjer, ako uporedimo Spotify i Apple, dva najveća, Apple Music da. Streaming servisa, Spotify je ta kompanija koja se muči, ono, to je samostalno, a Apple je Apple, mislim, oni... Da. Ako nemaju streaming servisa, zaradit ću od telefona, od kompjuta. Naravno, i Amazon isto i to. Konglomerat, oni Patek. Da, oni Patek, da. Ali, sa druge strane, postoji mišljenje da, na primjer, ti servisi sve te pare zadržavaju za sebe, imaju skupe kancelarije, voze brza kola, žive život na visokoj nozi, a zato bendovi i izvođači gladuju. Sa šta je tu tačno? Ima svega. Da, ima i pozitivnog i negativnog. Što se mene lično tiče, definitivno sam jedan od velikih korisnika streaming servisa, što pratioci bloga i podcasta su mogli da vide svih ovih godina čuvene Junker Drug Stories playliste, koje ono, pozivam vas da ih zapratite na Spotify-u su. I tako jednostavno meni to godi, kad god idem negde, šetam psa, vozim se prevozom, ono, uvek je neka muzika tu. Preko svih ovih uređaja takođe, kad dođu neki prijatelji, to ne gomilam više muziku, ono što si pričao, nemam nigde da je pustim i tako. Pa slažem se, da, ima mnogo prednosti, jednostavno stvorila se ta neka demokratičnost u samim izvođačima, znači svi su mogu da budu dostupni, svi mogu da biraju i da budu birani, jednostavno, tako da i sami korisnici imaju koristi od toga, jer jednostavno uvek možeš, bukvalno svakodnevno možeš da pronalaziš nove bendove, novu muziku. Ti nemaš druge izvore gde bi ti mogao da čuješ neku novu muziku. Danas više nemaš muzičku televiziju, nemaš muzičke časopise, mislim ima, ali nisu u modi, niko ih ne kupuju ih toliko ljudi. Nemaš jednostavno, jedino ti streaming servisi su jedini način da ti danas čuješ neki novi bend, mislim, po meni možda se ne slažu slušalci sa mnom, ali jedan ono, od najboljih načina da ti čuješ neki novi bend je... Mada i kroz tu mora da paziš, znaš što je tu sad problem? Recimo, ako uđeš na YouTube na svom telefonu, ono prvo što vidiš je šta ti algoritam nudi. Drugo što vidiš je trending, ono što je popularno, i tek treće što vidiš je subskripcija, odnosno ono što si se ti odlučio da želiš da vidiš. Tako isto i na ovim drugim servisima. To smo pričali za YouTube, da. U prošloj epizodi ima taj agresivni algoritam. Agresivni, da. I gledaju da ti gurnu ono što oni misle, a to je zbog toga što izdavačke kuće, čuda, veliki izvođači. Sad, na primjer, ako si ti novi korisnik na Spotify, rocker, prvi put kad ga budeš otvorio, nećeš vidjeti R od roka. Tome što ćeš vidjeti prvi put, ili tako? Da. Nakon što se uhodaš, će krenuti algoritam da radi za tebe, ali... Dobro, ti u svakom slučaju imaš neku bazu muzike koju voliš, ti nisi sad došao... Pretpostavlja se, da. Da dođeš da ništa živo nisi čuo u životu. Mislim. Pretpostavlja se, da. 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 Ali ako, čekaj, ali moramo da budemo, da gledamo na sve strane, da, pa možda ako... postoje takvi ljudi. Da, ako pričamo o deci, baš o tinejdžerima, osnovcima. Meni se to ne sviđa, recimo. Da. Ti si rekao, nemaš gde da dobiješ taj influence, ono, da čuješ negde nešto. Da. Ovi servisi su dobra stvar za to, ali ako se prepustiš njima od početka, od nule, može da bude i negativno. Kako će da se to završi? Da. Ali definitivno za nekoga koji ima velike muzičke apetite, streaming servisi su prava stvar. Slažem se. Ne možeš, znači, ti za jedan sat možeš da slušaš Spotify playlistu sa 20-ak raznih izvođača, za isto to vreme možeš da slušaš, ne znam, jedan ili jedan i po CD. Da.
neki. Da, da. Pa dobro, rekli smo u suštini pozitivne i negativne da. Stvari. Mislim što... da ima, da, mislim da su ipak prevladaju pozitivne stvari, ali da, ima i tih da. Nekih stvari koje mi se ne sviđaju, jednostavno, to sam morao da kažem. Tako također. Da, i naravno, skroz druga tema je to ta zarada i to. Ne možemo sad baš o svemu da pričamo, ali to jeste jedan od problema trenutnih koji će se možda razrešiti. A za kraj samo, što se tiče ovih fizičkih nosača zvuka, ne znam šta ti kažem, ja ih više ne koristim, ali ja ih neizmjerno mnogo volim. Ja volim kasetu, ja volim CD. Ja volim kasete vrlo retko, mislim, nemaš gde da ih pustiš, ono, jednostavno, to je problem. Pa... CD-o isto nemaš gde da pustiš, ali da. Ako imaš neki stari desktop računar ili neki, ne znam, DVD uređaj ili u kola ako imaš CD nosač, to je problem kod CD-o. To je sve pokvareno uglavnom. Nemaš gde da ih pustiš. Da. Samo sam to hteo da kažem da naši poštovani slušalci ne bi stekli utisak da smo mi neki mrzitelji tih stvari. Ne, ne. Naše kolekcije su ogromne, jednostavno da. Se to nigde više ne sluša, jer ne može da, nema gde da se pusti. Tako. Mi smo te trendove ispratili. Prilagodili smo se da, da. Modernom načinu funkcionisanja, jednostavno yes. tako. To bi bilo to, mislim. Pa da, to je to, slažem se. Moglo bi tu još dosta toga se priča, ali nema potrebe da dužimo. Hvala vam što ste bili sa nama. Naravno, zapratite nas i slušajte na svim mogućim društvenim mrežama, a zna se i na streaming servisima, jer to nismo rekli da streaming servisi rade i podcaste, je li tako? Tako je, da. Tako. Hvala vam na, hvala na pažnji i čujemo se u narednoj emisiji. Hvala na pažnji i pozdrav. Pozdrav.